Na sastanku radne grupe za realizaciju projekta rekonstrukcije Zelene pijace sa predstavnicima Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša, koji je nedavno održan, donet je zaključak o rekonstrukciji Zelene pijace u Tijabari. Pijaca će biti rekonstruisana sa ciljem stvaranja boljih uslova za rad prodavaca i otpremanje proizvoda. Mi smo otprilike pre dve nedelje obišli tri pijace u Srbiji. Definitivno zaključak je, sećate se da smo hteli da izmestimo zelenu pijacu u zatvorenom prostoru. To ne ide kod naših sugrađana. Naši sugrađani su navikli da idu na otvorenom prostoru, baš na onom prostoru gde je zelena pijaca. I prvi zaključak koji smo doneli da krenemo u rekonstrukciju te zelene pijace i da stvorimo mnogo bolje uslove i za prodavce, ali i za kupce. Pre dve nedelje organizovan je i obilazak zelene pijace u Kraljevu, Aleksincu i Jagodini. Piroćanci će dobiti novu zelenu pijacu koja će biti rekonstruisana po ugledu na pijacu u Kraljevu. I ona je maltene sličnog tipa kao i naša. Videli smo kako su urađene nastrešnice, ovaj deo od kupole gde idu prolaznice da ne kisnu, kako su urađene tezge. Mi smo razgovarali sa prodavcima, rekli su nam i nedostatke, što je vrlo važno, koje ćemo da implementiramo. Kao što sam rekao, imaće tezge koje će biti izolovane sa rešetkama da se ta roba ne kvari, bit će pokrivene tezge, gledat ćemo da tu vodu koja se slije olucima sprovedimo u kišnu kanalizaciju i vidjet ćemo da te neke trajne građevinske objekte predvidimo da stavimo i mesne prerađevine i sir i jaje u jednom objektu, eventualno da izradimo sanitarni čvor i naravno prostoriju za obezbeđenje kvitare ili upravo zelene pijace. Završen je projektni zadatak, a do kraja ove godine u planu je i izrada idejnog rešenja. Od nove godine očekuje ih i izrada projektno-tehničke dokumentacije.